Zovem se Ašok Murti, iz Beograda sam, verovatno prvi stilista u Srbiji sa imenom i prezimenom. Dešava mi se da u istom trenutku silazim sa aviona, pregledam fotografije, pripremim styling, sa istog tog aviona moram da se pojavim na Fashion Weeku. Mogu istovremeno da pogledam i mail, pročitam ga u hodu i napravim sebi zabelešku koju ću sačuvati u telefonu. Samsung Galaxy Note 2 omogućava mi da to sve radim na istom ekranu u istom trenutku. Stil mora da bude refleksija onoga što čovek jeste. On se sasvim logično uklapa u moju filozofiju stila. Po prirodi ja sam voajer. Inspiracija se nalazi svuda oko mene. To daje više dimenzija mom životu, mom poslu. Ono što je meni jako bitno, sve to bude jako zabavno.